Pogledajte koliko je ovaj džem ukusan i fin. Napravljen na starinski način, sa vrlo malo šećera. Napravila sam ga nikad lakše. Samo sam stavila šljive u rernu i ona je odradila ceo posao. Ovde sam pripremila 3 kg oprenih šljiva. Birajte da šljive budu baš meke. Možete da ih sečete na četvrtine ili ovako na polovine ukoliko su meke. Rernu sam već uključila da se greje na 200 stepeni. Ja neću dodavati šećer odmah, već ću probati pekmez, pa u odnosu na to dodati šećer ili ga ne dodati uopšte. Kada sam isekla šljive, stavljam ih u rernu. Rerna je već zagrejana i stavljamo na 200 stepeni. Evo ga, ovako. Nakon 40 minuta, evo pogledajte koliko su šljive pustile sok i omekšale. Po potrebi malo promešamo. Isto radimo i sa ovim donjim. I sada ćemo da ih mešamo pa na nekih 15 minuta. Možete malo da smanjite temperaturu na 180, ali ja ću ostaviti na 200 jer želim da se to brže skuva. Evo, ponovo ću da promešam. Ovaj gornji deo jako lepo se ukuvava, dosta tečnosti ima. A ovaj, kao što vidite, pošto je bilo manje šljiva, a i stoji direktno na grejaču, on se već poprilično zgusnuo, pa ću njega možda ranije izvaditi, ali stavljam još 15 minuta, pa ću da promešam još jednom i vidim kakva je situacija. I evo ga, ja ću ovaj iz donje, pogledajte. Iz ovog pleka ću prebaciti sve u ovaj. Sada može sve u jednom. Jer ovom dole sam imala manje šljiva. Još jedno 15 minuta, pa ćemo da vidimo. Malo sam smanjala temperaturu, promešat ću još jednom. I pošto sam probala, dodat ću malo šećera. Ja sam ovde pripremila 100 grama, ali evo dodat ću malo manje od 100 grama, možda nekih 70 grama. Promešati i ostaviti samo još 10 minuta. Jer sam jako zadovoljna kako se ukuva pekmez. I evo ga još jedna tura da vidimo. To je to, ja sam zadovoljna gustinom, ne želim da bude ni pregusto. Ovako razdvojimo i ako ovo ostane razdvojeno neko vreme, znači da je džem skuvan. Želite da bude baš sitno, skroz, možete dodatno da sameljete sa štapnim mikserom. Ja ću ostaviti ovako, pošto je ovo sasvim lepo po mom ukusu usitnjeno. Ovo vadimo. U rernu stavljamo oprane tegle da se sterilišu. Također stavljamo i poklopce. Zatvaramo rernu i ostavimo ovako nekih 10 minuta. Izvadili smo tegle koje su još uvek vruće i sterilisane, a zatim postepeno sipamo vruć pekmez u tegle. Kada smo napunili teglu, zatvorit ćemo sterilisanim čistim poklopcem. Obavezno poklopac mora biti ili nov ili potpuno čist, da nema bukvalno nikakvu zagrbotinu, ništa po sebi, ne daj Bože rđavo. Zatvorit ćemo i teglu ćemo odmah ovako da okrenemo. Tegle ovako okrenute možemo da ušuškamo u neku toplu krpu ili ćebence i da ih ostavimo da se ohlade. Ukoliko želite na onaj starinski način da sačuvate pekmez, onda ga sipajte, nemojte da zatvorite poklopac, nego tako sa otvorenim poklopcem stavite 15 minuta u rernu na 100-150 stepeni da se uhvati ona korica. Kada se uhvati korica, nakon toga zatvorite i u šerpi da pasterizujete dodatno, ako niste sigurni. Ja imam ove 3 teglice i to je meni dovoljno. Volim da ih pravim ovako, da ih sipam u ove manje
jer mi je tako praktičnije da će se brže potrošiti. U ovaj pekmez možete inače da dodate i vanilin šećer, rum, a mali trik starih domaćica jeste da stave malo, jednu kašiku sirćeta na kraju kada se skuva, kako bi džem zadržao boju. Ja nisam želela ništa da dodajem, čak nisam želela ni šećer, ali eto, malo sam morala jer bi onako malo nakiseo. A meni se ovako sasvim dopada. Vi, naravno, količinu šećera prilagodite vama. Meni je jako fin, pišite mi da li vam se dopada.